imamo dosta planova vezano za dalji rad na proširenju naše mreže, kako kroz otvaranje novih objekata na postojećim, na nekim novim tržištima, tako i na samo unapređenje performansi postojećih objekata kroz razne mehanizme. I Ana je tu napomenula da negde stalno ulažemo u ljude, ulažemo u sebe, rekao bih da to jeste tako, mislim da smo negde dosta inovativni po tom pitanju, pokušavamo da sve nekakve svetske trendove dovedemo kod nas ovde, već nekih sigurno preko 15 godina imamo konstantno barem jednog ili više konsultanata što odavde, a uglavnom više izvani, od kojih učimo razne stvari, bilo da je to rad na dizajnu, bilo da je to organizacija proizvodnje, bilo da su to nekakve prodajne veštine i konačno do nekakvih marketinških alata. Mislim da je to ključno, mislim da je to veoma bitno za razvoj naše firme i to je nešto na čemu ovako izuzetno snažno insistiramo.